Ona je za mnoge najbolji predavač na Departmanu za fiziku PMF u Novom Sadu. Za studente, kažu, prava faca. Kaže da pliva rekom uzvodno i ne odustaje. Doktorirala je sa 27 godina. Nije ostala u inostranstvu, vratila se u Srbiju i promoviše nauku. Najbolji predavač Illinoisa izabrao je Novi Sad. Dr. Tijana Prodanović, astrofizičar, danas je naš gost. Ali prvo da pogledamo uvodnu priču o njoj. Da li da se bavi muzikom ili naukom, nekadašnja je dilema Tijane Prodanović. Ona danas muziku voli, ali kao doktor nuklearne astrofizike. Jedan crtani film smestio je među zvezde, probudio je njeno interesovanje za astrofiziku i astronomiju. Tijana je diplomu astrofizike Matematičkog fakulteta u Beogradu stekla za manje od 4 godine. Potom je otišla u Ameriku na Univerzitet Illinois i 5 godina radila na doktoratu. Vratila se u Srbiju i danas je jedini astrofizičar na odseku za fiziku Prirodno-matematičkog fakulteta u Novom Sadu. Načinom predavanja pokušava da ovu nauku što jednostavnije objasni studentima i na taj način je popularizuje. Njena misija je, kako kaže, da se u Srbiji promeni stil predavanja kako bi ona bila zanimljivija i dinamičnija. Autorka je knjige Uvod u spektroskopiju kao i mnogih drugih naučnih članaka. Eh da, to je ta Tijana Prodanović. Dobar dan, dobro nam došla. Dobar dan, bolje snašla. Dogovorili sam se da smo na ti. Može. Kada su studenti sa tobom na ti, mogu ja da budem, je li tako? Lakše. Dogovoreno. Čuli smo o kratkom predstavljanju tebe. Šta si sve završila, gde si sve bila, vratila si se, šta sada radiš? Pričat ćemo o tome, naravno, narednih 20 minuta. Malo ljudi kod nas se bavi astrofizikom. Evo, za početak, otkud uopšte ljubav prema astrofizici? Čuli smo malo u ovom predstavljanju, jedan crtač je za to odgovor, na čemu se radi? Da, pa, da, ja ne znam, u principu, ali nešto od malena se rodila ta ideja i ta ljubav ka svemiru. I drugi stvari su me interesovali, ali mislim vezano za taj crtač da je baš to bilo, da je bio taj Horton Hears a Who crtani neki slonić, ide nekom njivom, nekom livadom, čuje neke glasove i pomisli, e, pa, unutar se nalazi neki novi svet koji nisu svesni unutra da mi postojemo. I onda je bilo, aha, čekaj, zar nismo, možda smo mi u nekom cvetu ili tako to. I krenula se tako ta pitanja, rečija malo onda ozbiljnija i postalo je to nekako, nekako su se možda moji nadali da će kao pubertet da me prođe onako kao srednju školu, ali je ostalo ta interesovanje za astronomiju i tako, eto. I ostade Tijana u astronomiji i sada je kod nas svoje znanje koje je stekla prenosi studentima. Čuli smo da si u Americi sa 27 godine doktorirala. Nuđeno ti je da ostaneš u Americi, ali si ipak odlučila da se vratiš u svoj rodni grad Novi Sad. Zbog čega? Da, pa imala sam tamo ponude da ostanem i tako, ali malo u principu drugačije. Neko ko nije bio napolju, u principu ne zna šta to znači. Vi tu dobijete neke stvari, izgubite opet neke druge stvari. I onda morate dobro da izvagate koje su vam opcije. A tamo postoje super uslovi za rad, pogotovo za nauku. Mislim, to je ono što ljude uče tamo. Sam odmah posle diplomskih studija ovde otišla, upisala doktorske, koje sam petogodišnje, valjda spojena sa masterom. I to je neka priča uigrana kombinacija. Razrađeno je, vi ako se tome dovoljno posvetite, ako ste vredni, neće biti nekakvih tu ozbiljnih kočenja da vi to završite za 5 godina. I to super funkcioniše. Ali nekako, ne znam, mislim da mi u jednom momentu bilo potrebno više. I onda u Novom Sadu, nije bila astronomija u Novom Sadu kad sam ja studirala, ali se otvorila 2003. Ja sam iz Novog Sada i onda sam počela da razmišljam, pa dobro što se možda ne bi vratila kući, sad postoji tamo astronomija, jer to iskustvo, to nešto što sam ja videla tamo, znači nastavu tamo, znači kako se radi nauka, nastava, znači to nisam videla ovde i to sam htjela da podelimo ovde eventualno našim studentima i skontala sam da bi to njima možda više značilo nego tamo kad sam predavala. Ono je bilo super tamo sa studentima, ali njima je to nekako normalno. Uobičajeno. Znači, mislim, očekuje se da vi to tamo tako dobro radite. I ne osjećaju toliko zahvalnost dok ovde zaista pravite mnogo veći pomak, mnogo više što znači studentima i tako nekako tu je prelomilo neki lični razlozi, neki ovi razlozi da nešto učinim više i
Znači, to je to više što ste tražili, u stvari, da se vratite u Novi Sad, da sve to što ste tamo stekli prenesete ovde, pogotovo što tako nešto nije postojalo pre. Pa da, onako, ljudi rade nekako pojedinačno neke stvari, ali što nas je više da tako malo menjamo sistem? Kada si došla na fakultet, najmlađa si tada bila od predavača. Da, mislim. Da, više nisi. Više nisi. Najmlađa si bila od predavača i studenti su te brzo zavoleli. Iz priče sa studentima smo saznali da te zovu da si prava faca, da vole tvoje predavanja, zbog toga što to radiš na malo drugačiji način. Šta je to što se razlikuje od onoga što su oni do tada mogli da vide ili što rade tvoje druge kolege? Pa, mislim, ono što je najbitnije, ok, podbrojano, ako se ne mora da bude opušteno sve, znači... I studenti su na ti s tobom, ali te poštuju jako. Da budemo na ti, jeste. To je možda te neke američke faze. Zašto? Zato što sam primetila tamo da jednostavno nema tu gubitka i straha, bojazni od gubitka nekog autoriteta, poštovanja, ako ste u nekom malo opuštenijem fazonu, ako ne polažete puno na te formalnosti. To kod nas nije slučaj. Mi puno polažemo neke forme, neke formalnosti i po meni tu gubimo dosta vremena. U stvari, autoritet je znanje, to si neki rekla, ne stav koji imaš prema njega. Jer onda studenti vidi, onda oni mogu da se opuste i onda njima okej da pitaju mene stvari. Ja sećam, meni je teško bilo, nisam, kad sam studirala, puno pitanja postavljala. Nekako to se kod nas valjda ne radi. Tamo ljudi najnormalnije pitaju svakojaka pitanja i kažem, ostanu živi. I mi ostanemo živi ako ne znamo i da odgovorimo na pitanje. I to je potpuno okej. I studenti su onda, čekaj, pa to je potpuno okej, ako ona nešto ne zna, nije se srušio plafon. I onda nekako ostvarite neki odnos da vam oni veruju, da vi njima verujete i mnogo lakše tako nastavu voditi. Još astronomija je specifična, malo je studenata i oni svi to vole. To sam htjela da te pitam, malo je studenata i zaista astronomija kod nas nije toliko proširena, je li tako? Ne bavi se mnogo ljudi astronomijom i za nas laike to je onako, možemo reći, špansko selo. Kako objasniti nekome šta je to što ti radiš, polje tvog interesovanja, što kažu prevedeno na naš jezik, je li? Da, da, da. Pa, da, to možda nekako zvuči, kad uđete u detalje, zvuči strašno i komplikovano, ali u principu nije. Jer realno kad pogledate, evo već kažem, astronomija je najlakša nauka za prodati. Mislim, svi vole da gledaju emisiju o svemiru. Realno, ja nisam srela niko ko ne voli to, ali kažem, malo se ljudi nakon odluči time da se bavi. I što nije samo slučaj kod nas, tako i u svijetu. Jednostavno, nekako mora se biti dovoljno zagrižen za to. Ali sve ljude zanima. Na primjer, ono čime se ja bavim je poreklom prvih elemenata hemijskih u svemiru. Ono prvo što je nastalo u Velikom prasku, oni prvi osnovni gradivni elementi od čega su prve onda zvijezde rođene. Bavim se kosmičkim zračenjem, recimo. To su čestice što pljušte, što su svuda po svemiru i onda pljušte nama po glavama, padaju na atmosferu i tako. To su neke osnovne stvari koje ja laički istražujem. Da, ali ima gomilu. Mislim, to je super sa tim svemirom. Znamo svega 5% svemira. 95% ne znam i dalje šta je. Tako da ima gomilu posla za sve koje žele time da se bave. Time da se bave. Ali ih je malo u Srbiji. Pa da, u principu, ali mislim da smo tu negde u odnosu na veličinu populacije. Nije nas nešto baš toliko malo u odnosu na, ne znam, 8 miliona stanovnika. Kada govorimo o tvom školovanju koje si provela u inostranstvu u Americi, šta je to što se razlikuje tamo u odnosu na ovdje? Šta je to što oni imaju, mi nemamo i obrnuto? Šta je to što mi imamo, oni nemaju? Da, pa okej, malo je drugačiji sistem studiranja. Mi idemo po toj Bolonji takozvanoj. To je neki malo evropski sistem. Tako da, ali ono što je meni, recimo, najinteresantnije tamo je Amerika je prilično otvorena za strance. Znači, to je najinteresantnija stvar. Mi sad u okviru Evropi imamo te razne programe mobilnosti da studenti mogu da idu, malo da završavaju na jednom univerzitetu pa na drugom, pa da prenose bodovi. Tako da, malo više da se izmiješaju. Tako da, Evropa jeste generalno malo zatvorena. Vole da imaju svoje profesore i svoje zemlje, da kažem i tako. Amerika je dosta otvorena u fazonu, znači, njima je bitno da vi znate. Odakle ste, nije bitno. Ne. Znači, vi dobro radite vaš posao, sve ostale potpuno sekundarno.
Tako da to je možda ona, ne znam, najveća razlika koju sam primetila. Rekla si da je nauka u svim tvojim porama. Da je to, bukvalno ne teče krv, nego nauka tvojim telom. Zbog čega je to tako? Zašto je nauka toliko bitna? Zašto je bitno da je predstavimo svim mladim ljudima? Zašto tolika zagriženost tebe kao mlade osobe za tako nešto? Da, pa interesantno je, znači nije uvijek jasno u društvu zašto je nauka. Mislim, to je kao neko retorsko pitanje izvuči. Pa dobro, da, naravno da je nauka bitna, ali kad malo ljude malo više ispitate oko toga, pa dobro, ako je bitna, što se ti ne baviš time ili što ne čitaš nešto o nauci ili da li podržavaš to da zemlja više izdvaja sredstava za nauku, onda tu sad već su ljudi malo nepodobri, imaju neke preče stvari, pa nisam ja za nauku. To ne bi trebalo da bude tako, jer nauka, bez obzira jeste vi mislite da ste za nauku, to treba da bude deo opšte kulture. Znači, ono što mene nekako gura u tu promociju nauke, time da se bavim, evo, skoro sam i savjetnik Centra za promociju nauke, to mi je malo te ne sad više koji još imam posao. Dok sam bila student, znači 99. godine, to je bila ona generalno loša godina za nas, ali je bio jedan vrlo redak događaj se odvio ovdje u blizini, znači pomračenje sunca, totalno je moglo da se vidi sa naših prostora i mi smo studenti išli da posmatramo tamo na Horgoš i tako, a šta se desilo u zemlji, ljudi su se sakrili u kuće, a bilo su neke saopštenja da ljudi treba da ostanu unutra, da spuste roletne. Imali ste scenu apokalipse usred Beograda i Novog Sada, znači milionski gradovi gde nemate žive duše na ulici, tokom događaja koji ceo svet hrli da gleda. Meni je to bilo jezivo. Znači, to je meni bio potpuni poraz naše nauke, obrazovanja, jednostavno kritičke misli. I to je ono nešto zbog čega mislim da ne želim to da se desi opet. I sad je bolje. Nije više to. Vidimo, imamo te akcije promocije. Znači, bolje je. Jeste. Ali dalje, fundamentalna je nauka. Kažem, ne samo za te stvari koje možemo da naučimo, već vam razvija taj način razmišljanja. Kritičke misli da možete da donosite posao odluke u životu oko nekih običnih stvari. E, je li ovaj majstor hoće da mi naplati više ili ne? Da možete da sagledate, da postavite pitanje, da postavite prava pitanja. Znači, to je ono što najvrednije što mi iz nauke dobijamo. Kad vas nauče kako nauka funkcioniše, da je to uzrok, posljedica, korak po korak, nema tu puno proizvoljnosti, da znate da prepoznate šta je prevara, šta nije prevara, šta je dobar izbor za vas, šta nije dobar izbor za vas. Znači, zato svakome treba nauka. Znači, nije nauka samo za naučnike. Kao što si jednom intervju rekla, nismo mi štreberi. Da. Ja sam normalan čovjek kao i svako drugi, iako sam naučnik. Rekli ste da mladi interesuje nauka i da je stvarno potrebno raditi na njenoj promociji. A kako? Evo, rekla si da imamo boljitak. Kako na najbolji način promovisati nauku mladim ljudima? Pa ima više načina. Ono prvo što je ključno bitno, da ljudi imaju entuzijazma za to. Znači, da postoji želja za to. I toga ima sve više, što je super stvar. Znači, vidimo, imali smo ranije jedan, dva festivala nauke, sad niču na sve strane, škole same prave. Znači, imate takve događaje. Morate stalno tu nauku da izvadite, da ne držite samo u okvirima, u školskim okvirima, u okviru časa, već uvijek da pravite neke druge stvari na neki malo drugačiji način. Jasno, naravno, na času ima neka forma, mora da se neki program prođe, mora nešto da se nauči, ali onda uzmite sve to i radite to u nekom parku, radite to u nekom muzeju, radite to rešeno svih tih formi i oblika i onda podsjetite ljude na onaj cool moment. Meni je strašno da je jedna od najomraženijih nauka kod klinaca fizika. Zašto je to najlakša nauka za naučiti, jer možete dati primjer iz svega. Bukvalno iz svega ovdje što svako od nas zna. Tako nije u praksi, nažalost. Ali dobro. A treba da bude. Treba malo i da menjamo obrazovanje, ali kažem, zato treba da radimo te dodatne neke aktivnosti kroz promociju nauke. Znači, da jednostavno vadimo stvari iz tih okvira i pokazujem ih na onaj i na onaj način. Da, šta je bitno. Koji oni znaju. Mnogi ti se dive. Prvo što si se vratila u Srbiju, a imala si tamo dosta ponuda da ostaneš. Drugo što imaš hrabrosti da menjaš stvari, počeo od predavanja i prilaza studentima, pa samim tim i promocije i nauke. Međutim, neko od kolega te upitao i skrenuo ti pažnju, zašto to tako radiš, ti činiš studentima magareću uslugu, je li to istina?
Da, pa dobro, može tako da se gleda. Da, logika je bila, pa dobro, ti sada skroz, posle tebe, onda oni su skroz zagreni za nauku i hoće sad time skroz da se bave, ali kao kako će u ovim našim uslovima? Pa neka, najbitnije da ih zagremo za nauku, a onda i treba malo da odu negde, da vide druge stvari, diskusije nešto drugačije, onda mogu i da se vrate, mogu da donesu, ako znaju nauku, mogu svoju odluku dobro da donesu, mogu da ostavu, mogu da se vrate. Ma dovoljno je, ne moraju da se bave naukom, ali dovoljno je da im to ubacimo u njih, da je nauka skroz cool, da ne treba tako da beže, da posle svoje dete motivišu da se bavi naukom, a ne da ih teruju nešto, ne znam, sad imamo gomilu menadžera otprilike, ali fali nam naučnik. Da li ti je došlo nekada kažeš što sam se vratila, šta mi je ovo trebalo, zašto nisam ostala tamo, kada su bili ti trenuci i šta te drži da i dalje ostaneš? Da, pa naravno ima toga, imamo dobre dane, imamo loše dane. Pa ne, problem je tako kad hoćete malo da menjate stvari i onda skontate koliko je to teško, koliko se troši energije na nepotrebne stvari. Pa šta mi je to trebalo? Ali onda se desi ti momenti koji vas vrate. To reakcija nekog studenta, reakcija neke publike, reakcija nekog deteta koje nas često kaže, ej, ja hoću da budem astronom posle nečeg što, neke akcije popularizacije što smo radili. To su ti momenti. I onda, dobro, okej. Mislim, zato ovo radim. Zbog studenta, zbog tih ljudi, pa zbog tih mlađih. I zbog starih. Zbog starih, ali prvenstveno zbog mlađih koji učiš. Koji onda to prihvati i kaže, okej, to sad ima smisla. To više nije tako strašno. I zato. Da li bi volila da odeš u svemir? Nisi baš nešto za to. Da, ja sam teoretičar. Ja volim moj sto kompjuter, pa sad da, to je za neke druge. A da hodam gore, ne baš. Ne znam da bi mi stomak možda izdržao. Šta su planovi za dalje? Planovi za dalje, ima ih puno, nemam puno vremena, nemam puno sati u danu. Pa ništa, definitivno, znači, evo sad imamo gomilu novih planova, imamo one projektne cikluse, naučnici, to nam je sad velika stvar, ali najviše u tom pravcu te i promocije nauke. Promocije nauka, to je prioritet. Da, znači, nauka moja ide svojim tokom, a želim više da vidim astrofizičar u Novom Sadu, sam jednu doktorantkinju, sad ćemo dobiti još jednog studenta, tako da nadamo se da će nas više biti u Novom Sadu. Pokrenule su se neke stvari. Da. Kaži nam muzika. Da nisi bila astrofizičar, bila bi muzičar, je li tako? Pa vrlo moguće, da. Koje je polje interesovanja? Šta je to? Ili je sve i tu bilo? Violina, saksofon, i tu si htjela sve da probaš? Jasno, tu je sve bilo i u nauci me svašta interesovalo, da, i u muzici. Pa da, nekako, u jednom momentu sam bila čak običala sebi kad doktoriram, godinu dana ću dati sebi vremena, samo da se bavim muzikom, samo da sviram i to je to. Onda na kraju nekako, pa ne mogu, moram sad ovo sada, imam još svašta da uradim. Nekako kad krenete s tom naukom, to ne možete da se zastaviti. Ali i druge stvari radiš. Da, i druge stvari. I sviraš, i izlaziš, i vidiš se sa prijateljima, naravno. Da li ti je Superman jedan od omiljenih junaka i da li zaista planeta Krypton postoji? Da, jeste Superman, da. Često ćete me vidjeti u Superman majicama i da pričam o tome. Ne, interesantno je zato što cijela priča o Supermanu koji kao leti je okej, ali originalan strip, on je mogao da leti već da skače zahvaljujući tome što je rođen na planeti koja ima mnogo jaku gravitaciju i onda kad je došao na Zemlju, onda odjednom on može super jako da skoče. Nije baš skroz moguće, ali je neko bilo sasvim logično naučeno objašnjenje. Tako da to mi je bilo odlično. Znači, Tina Prodarović, Superman kod nas. Tina, hvala mnogo što si odvojila vreme i došla ovde kod nas, što si nas je predstavila u nekom možda drugačijem svetlu i što je zaista bila čast razgovarati sa osobom koja ima takav dobar radni dosije i takav entuzijazam i hrabrost da menja neke stvari i da veruje u ono što je i završila i da veruje u svoje planove i ciljeve. Hvala ti još jednom. Hvala vama i nadam se da ćemo još naučnika vidjeti ovdje. I ja se nadam. Ako ništa, tvojih studenta. Pozdrav za studente, naravno i kolege sa PMF-a iz Novog Sada. Hvala još jednom.